Jesenji deo prvenstva Prve lige Srbije, ženski futbalski klub Jedinstvo iz Pirota završio je na 8. mestu sa 13 osvojenih bodova. Iako praktično nisu ni prekidali rad, izuzimajući dane oko praznika, u ženskom futbalskom klubu Jedinstvo danas su zvanično počele pripreme za prolećni deo prvenstva. Koristili smo ono lepo vreme u decembru koje nas je služilo 20 dana da uvedemo ekipu u trenažni proces. Posle toga smo malo napravili 10 dana pauzu i imali jednu uvodnu nedelju, prošle nedelje, koja je bila malo specifična zbog loših vremenskih uslova, pa smo se nekako snašli i trenirali ovde na zadnjem terenu. Danas i zvanično krećemo pripreme, spremamo se za početak drugog dela prvenstva. Šta da kažem, pomereno je prvenstvo za 6. mart, trebali smo 13. da budemo domaćini Spartaku. Ništa, pokušat ćemo da se spremimo koliko nam to uslovi i ova epidemiološka situacija dozvoljavaju, jer je problem, deca idu u školu, to su uglavnom sve srednjoškolke. I pored zaista skromnog budžeta kojim je na raspolaganju, klubu očekuju da će ostvariti cilj i u debitantskoj sezoni izboriti opstanak u prvoj ligi. Ekipa iz prvog dela sezone je na okupu, angažovana su i dva velika pojačanja. Došla je Jana Pečić iz Mašinca, to je svratila se, ona je devojka koja je ovde ponikla, igrala je 4 godine Super ligu, malte ne počela u našoj školi, tamo nismo imali seniorsku ekipu, morala je da ode, radilo se o vrlo talentovanoj devojčici koju očekujem da bude i nosioc igre ove drugog dela polusezone. Doveli smo još jednu devojku iz Mašinca, to je Kristina Đorđević, igra na mesto štopera. Okosnicu ekipe smo zadržali, to je veoma bitno, deca koja se i ekipa koja se poznaje, koju ja treniram, 5 godine smo zajedno. Najveće pojačanje svakako je Andrijana Pejčić, koja se u klub vratila iz Niškog Mašinca sa iskustvom igranja u Superligi. Pa, drago mi je što sam se vratila i što sam opet sa ekipom. Ima dosta dobrih igračica i sve smo tu, sve igramo isto, isti nivo. Imamo kvalitet za opstanak? Da, naravno, mislim da ćemo baš biti sad u vrhu tabele, ako nastavimo ovako kako smo počeli sa treninzima. Kapiten tima i stub odbrane Nina Vasov takođe ne brine za opstanak u prvoligaškoj konkurenciji. Cilj nam je da ostanemo sad u prvoj ligi, a sa novim pojačanjima ni ne sumnjam u to. Nadam se da ćemo ostvariti što veći uspeh i na nama je samo da se borimo i da radimo. Ove zimske pripreme su uvek teške, naporne, ali se ne bojite, vidim da je atmosfera sjajna. Pa dokle god ima dobra atmosfera u klubu, naravno je da ćemo to polako i lagano sve proći. Prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije u fudbalu za žene počinje 6. marta. Ženski fudbalski klub Jedinstvo u prvom kolu dočekuju Pirot, u drugu ekipu subotičkog Spartaka.